nećete mi pitati, nova pesma je izašla. Kao što sam vidio po komentarima, niko nije očekivao da će biti Ćus, Đani, jako kombinacija. Ispilo je jako dobro i onako pesma za omladinu, ali onako zanimljiva. Darko, isplivao si iz mnogo teškog perioda koji je iza tebe. Pa nisam još isplivao, ali ja se još borim, još plivam. Boriš se. Koliko te je taj period promenio i koliko te menja iz dana u dan? Pa znaš kako, to je neki bol koji ja nosim i samo ja znam kako mi je, tako da ne bi nešto puno da pričam sad o tome. Trudim se da budem profesionalni, da lepo se nastaviti se živi kako mora i to. Koliko ćeš kroz muziku? Kaće neće se sve. Kaće mi podršku vodi. U ovim teškim danima prepoznati imamo neka najviše pomoć. Pa vidi, meni su uvijek teški dani. Čitali smo da je Katarina izjavila da ti negde odbijaš, da kažem, na neki način istručnu možda pomoć. Zbog čega odbijaš? U smislu razgovora sa psihologom? Nije da odbijam, nego jednostavno nisam još uvijek spreman za to, tako da vjerovatno ću to raditi samo kada dođe vreme za to. Ne mogu ja sada da, mislim, generalno jako je veliki bol, jako je velika tragedija, da bi ja slišao za priču s nekim, da moja to još sam i onda prosto kada dođe vreme otići ću. Da li istina si stalno u društvu sa pratnji sa porodicom i najbližima, da ne ostaješ sam? Uglavnom. Da li svoju bol lečiš kroz muziku i da li možemo da očekujemo neku pesmu Ja posvećenu svoju bratu? bol lečim kroz Kaću. Kaća je moja jedina podrška i samo ona može da pomogne, ona je jedina koja leči moju bol, tako da kroz muziku onako. Da li možemo da očekujemo neku pesmu koja je posvećena? Pa ne samo pesma, za brata. Tako je. Svako da će biti pesma, ali kad budem spreman da odbram. Sad ne mogu, imam pesmu, ali ne mogu da odbram. Rano je da se priča o tome, ali ti si negde pre svega što se dogodilo govorio o koncertu. Hoće li se to negde realizovati? Svako da hoće, ali opet kažem, kada prođe jedan period, sad nisam za to i ovo što radim sada, što pevam, radim onako na silu. Trudim se da budem, što kaže, profesionalan, ali kad dođe vreme, kad budem spreman za koncert, biće, treba je da bude ove godine, dobro, ali... Dakle, čitali smo neke razne komentare, koji su komentarisali neko i osuđuju to što si odmah nakon sve odlučio da pevaš. Kako ti gledaš na to? Da si neposredno nakon sahrane rano počeo da pevaš, da se nastavi, da si nastavio, da radiš prosto svoj posao? Dobro, to što su ljudi komentarisali da sam počeo da pevam pre nego što je 40 dana, to je opet... Ne može neko normalno tako da napiše bilo kakav komentar. To je moj posao, ja moram da radim normalno. Svako ko je napisao bilo šta loše je malo posao. Evo da, Darko, videli smo koliko veliku podršku imaš od kolega sa estrade kada ti je bilo najgore, našli su se. Sa kim si ovako svakodnevno u kontaktu da komuniciraš, pričaš? Najviše sa Slobom i sa Kapom, i sa Pulom. Svim ostalom sve su kolege bile i svake časti, hvala im na tome, baš su bili podrška. Ne bih više da... Evo, pitanje lepo, videli smo da si sa Slobom svirao harmoniku pre nekoliko dana. Da, kako ste proveli taj praznik? Najlepše na svetu, bili smo u kući, porodično i... Ne bih vas puno zadržavao, ja moram da idem. Pričat ćemo kako je spavati. Hvala.